Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsedavajući odbora za spoljne poslove Evropskog parlamenta David McAllister boravi danas u poseti Beogradu. Njega je primio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Beograd je McAllisteru prva stanica posle izbora za funkciju predsedavajućeg odbora za spoljne poslove Evropskog parlamenta. Vučić i McAllister razgovarali su o evropskim integracijama, situaciji u regionu i reformskim procesima u Srbiji. Predsednici vlada Srbije i Severne Makedonije Ana Brnabić i Zoran Zaev zvanično su označili početak rada integrisanog graničnog prelaza Preševo-Tabanovce između dve zemlje. Ovo je potencijalno novi početak za ekonomsku, trgovinsku i regionalnu saradnju na Balkanu, poručila je Brnabićeva. Prvi put na jednom graničnom prelazu Preševo-Tabanovce na koridoru 10, zajedno na jednom punktu radit će srpski i makedonski carinici i policajci i zajedno će kontrolisati promet robe i putnika. Predsednik Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom, bilateralnim odnosima i regionalnoj situaciji. Predsednik Vučić je rekao da se zalaže za stvarni kompromis u rešavanju pitanja Kosova i Metohije, ali da ne očekuje skori nastavak dijaloga Beograda i Prištine s obzirom na takse na robu iz centralne Srbije i situaciju na prištinskoj političkoj sceni, saopštila je preslužba predsednika Republike. Ambasador Bocan-Harčenko je rekao da je pitanje Kosova i Metohije od velike važnosti za stabilnost regiona i da je Rusija kao stalna članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija spremna da doprinese rešenju u okviru međunarodnog prava. Prosečna neto plata u Srbiji za jun 2019. iznosila je 53.633 dinara i nominalno je veća za 9%, a realno za 7,4% u odnosu na isti mesec prošle godine, objavio je Republički zavod za statistiku. U susret novoj školskoj godini radi se na renoviranju obrazovnih objekata. Nova fasada i krov na ekonomsko-trgovinskoj školi rezultat su dvogodišnjeg projekta koji je podržalo Ministarstvo prosvete i opština Stara Pazova. Vrednost investicije je više od 13 miliona dinara, a sve je rađeno u cilju poboljšanja energetske efikasnosti, to jest uštede struje i grejanja. Kako bi se energetska efikasnost dovela na viši nivo i pokrajinska vlada je u proteklom vremenu izdvajala značajna sredstva za ove namene, te je tako ova obrazovna ustanova jedna od 23 u Vojvodini u kojoj je postavljena štedljiva rasveta. Postavljanje LED rasvete u 16 učionica, koja vredi oko 3,5 miliona pored pokrajinske vlade, pomogla je i opština Stara Pazova. Ekonomsko-trgovinska škola u Staroj Pazovi sa novom fasadom i rasvetom u zgradi spremno dočekuje početak nove školske godine. Pretežno sunčano i toplo vreme nas očekuje sutra na zapadu, jugozapadu i jugu Srbije uz promenljivu oblačnost, lokalna pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, vetar slab i umeren, jugoistočni. Jutarnja temperatura do 21 stepen, maksimalna dnevna do 34. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.